epizodu preživljavanja, mislim prvu epizodu preživljavanja, ali svejedno baš me briga, bla bla bla. Ok, snimat ćemo preživljavanje ako vam se ovo svidi, barem ako dobijemo 1 like ili 200 dislajkova, onda nastavimo ovo. Znači samo dislajkujte, šalim se, samo lajkujte epizodu pa će biti sve super. Znači mi ćemo na brzaka pocepati ovo drveće. Pa ćemo napraviti neku malu kućicu i sve ostalo što nam treba. Eto tako. I oružja. Da. Adam, ovo je moj drugar Adam. On je došao da vidi kako snimam, pošto ne zna kako to radi, a i mislim mora da dođe zato što ga je moja mama poslala. Ali nije bitno. Evo Adame, predstavi se, kako se zoveš, kako se preziveš, daj matičnog broj i sve ostalo. Zovem se Adam, prezivam se... Ma šta pričaš prezime, samo reci Adam. Adam. Dobro, eto, svi znate Adam, mislim sad znate Adama, znači ja ću poslije... Ja ću uskoro snimati. Da, on će snimati, kako će ti se zvati kanal, kako? Nemam pojma, smislit ću. Eto, zovemo se, nemam pojma, smislit ću, to će biti hit veliki, verujte mi, bolji od Serbian Games Belela. Evo, pravimo drveće, sačuvat ćemo jedan komad da onako zukras. Sada ćemo napraviti našu vilu, najbolju na svetu. Baš ti mala kuća. Pa ja ti kažem pravim vilu. Kako je ovo komplicirano. A ja ti kažem eksplodirat ću. Evo. Kako će ti biti visoka? Nemojte razmišljati kakvog ovo oblika izgleda, samo pravim kuću. Prilično dobro. Ovako. Razbio sam celu. Ko da je bitno kako će kuća izgledat, ono je sranjac. Dobro, znači ja ću samo napraviti ovako malo govance. Teo sam ovako da vam kažem, ne želim da ispadnem zli bata Marko. Pardon, ja se ne zovem Marko. Dobro, zovem se Marko. Izvinite što se ovako malo čudno ponašam. U mojim bivšim video snimcima ja sam bio ludak, bukvalno. To su mi rekli neki moji drugari iz škole. Pa tako, mislim, neću biti više ludak, da kažem tako. Eto, da znate. Znači, ako mi se ne svidi kuća, vjerovatno ćemo se seliti na neku lokaciju, pošto vidim da je ovo đubre, ali svejedno. Znači ja imam skin ovog ovdje lika, zato što on je moj super lik, znači on je iz Minecraft Story moda, samo što su ga nekako... Marko? Šta je? Zašto ne skidaš onu aplikaciju za likove? Znaš da mijenjaš likove. Da možda namećeš koji hoćeš lik. Zato što mi se sviđa ovaj skin. A postoji jedna aplikacija gdje možeš da napraviš Pravim, znam, UTK.io. Eto, da znate vi sad UTK.io, znači ovo vam je... Ćelavi Marko! Možda ga nacrtaš tog liga, brad. Dobro, ajde. Marko je ćelav. Ko snima ovo, ja ili vi? Objasnite mi. Smara. Ja vas snimam. A hoćeš ti da nam daš matičnu knjigu? Broj, znaš? Nisi do kraja potrošio. Hoćeš da ti uđem u napupat, da ti postavljam bombe. A vidim da si dovoljno inteligentan da znaš šifru od interneta, Vaso. Da, ući ću. Pa ne znaš da brojiš, ne znaš slova, dete. Eto, kome trebaju sad vrata. Ok, idemo da kopamo rudu. Idem ja da Marko, će se vidjeti u klipu tvoji prsti? Ne. Vidjet ćeš, bre. Kakvi prsti.